Znači, izbori su, kad god mi to hoćemo, napravit ćemo to i model, objašnjavat ćemo drugi put. Velika skupština je svi punoletni građani koji se nalaze u aplikaciji Digitalna država Srbija, to je velika skupština, gde se nalazi koliko 5,5 miliona u Srbiji, neka napolje ima neke 9 miliona, ajde moj neki zaštitni broj je 9 miliona glasova unutra i mi ćemo onda znati šta zaista građani misle. I na toj osnovi ćemo, znači, graditi model da ne može da se krade i da nema korupcije. I osim toga, naravno, baš tako da baš svako ima mogućnost da pokrene neku akciju. Jeste. Da možda i nema potrebe više za partijama i strankama, nego za udruženjima ljudi koji hoće nešto da sprovedu. Uglavnom, mi smo nastavili sad ono što smo pre sad je koliko, 6 godina krenuli, i to je jedan model koji jednostavno razbija lažnu predstavničku demokratiju koja je dovela do totalitarizma. Jer vladavina njegova je totalitarizam. Uzurpatora. Taj predstavnički sistem je to stvorio, ćemo to da razbijemo. Ja mislim da je tehnički gotov. Dragi ljudi, dobar dan. Evo mene, evo Veljka. Šta će dalje biti, sad ćete čuti. Veljko, dobrodošao. Pozdrav, Branko, bolje vas. Nema šta da ga predstavljamo, on je naš čovek koji nam pomaže u okviru ovih novih tehnologija, bez kojih se ne može, bez litijuma se može, bez kopanja litijuma se može, ali bez ovakve vrste novih tehnologija se ne može, uprkos tome što su oni danas izglasali da potisnu mogućnost da se zaustavi to kopanje, ali o tom potom. Ono što je sama suština, Veljko, mi smo već pričali o tome, u direktnoj demokratiji hoćemo prema član 2 Ustava da vratimo suverenitet građanima. Je li tebe nekad neko pitao nešto za budžet, da li će da bude ovakav, onakav? Ne, kao da nemaju nameru da se time bave. Pa da, i to je suština predstavničke demokratije, zašto to propada i nećemo više da izlazimo na njihove izbore, jer je to sve besmisleno. I malo zastareo sistem. Kako? Malo zastareo sistem. Zastareo sistem. E sad mi smo, Veljko je znači sad uradio i to ćemo staviti na Pokret Moba, to će se prvo odnositi za sve naše članove, je li tako? Generalno i za članove i za ljude koji imaju volju i želju da se priključe. Koji se priključi. Znači manje više za sve. E, radi se o tome, hoćemo, ovo je prvi korak, hoćemo da ispitamo vaša mišljenja i da bude taj aktivan odnos između nas koji smo, kako da kažemo, vučemo napred i oni koji su tu, da ne bude neka centrala, da ne bude neka jedan čovek sve odlučuje, vidim smo na što to izlazi i sad ti meni reci samo kako bi to, znači, funkcionisalo. Prvo da obratimo pažnju na taj tehnički aspekt, a to je internet. Sad malo jače. Dobro, čuje se. Aha. To je internet koji, evo i upravo dogledamo ovaj snimak, koristimo ga svi. Ja sam malo pregovorio, možda nije dovoljno poznato, internet nastaje 1954. godine. Kao konstrukcija ideje Amerikanaca da u potencijalnom napadu Rusa od hladnog rata dobiju napredni sistem za komunikaciju. Kako se završio hladni rat, dobili smo internet. Tako da to duže vremena postoji, deo je... I nije jedan ga čovek izmislio, nego čitavi timovi koji su izdvajani iz budžeta Amerike da bi se... Znači, ne može, jedan čovek sad sedeo i on to smisli. Ne, ne, to je, agencija se zove DARPA, to je Defense Advanced Research Project i, naravno, malo i vojno-industrijski kompleks, ali i privatne kompanije, poput Bellovih laboratorija, IBM-a i sad raznih drugih, da ih ne nabrajam. Tako da, više decenija internet postoji, on je došao ili počeo u kuće da ulazi 80-ih, pred kraja 80-ih, konkretno i u Americi, i tokom 90-ih. On je ranije bio u takozvanom dial-up modu, onda od 2000-ih pa nadalje ga imamo i poznamo kao kablovski internet, koji nam je manje više svima u kućama. Osim toga, ja bih rekao da je to danas okosnica poslovanja. Evo, i vi, Branko, znate, omogućava da se umrežimo gde god da smo u svetu, razmenjujemo i podatke, i informacije, a i novac, koji je od, makar danas, studenta učio od pojave eBay-a, kompanije koja je ponudila aukcijsku prodaju raznih
elemenata, počela u stvari ta internet, era internet trgovine, koju gledamo i dan danas. Tako da, bez interneta danas kao da i ne možemo, možda u nekim aspektima, a baš iz tog razloga smo napravili jedno internet rešenje o kojima govorimo, kako bi mogli da spojimo sve naše ljude u inostranstvu, u dijaspori i rasejanju, jer nas je u stvari sve već spojio internet i društvene mreže i ostale stvari. Te smo napravili jednu platformu sa ovim namenama da baš svako može da postavlja pitanja i na njih da odgovara za razne moguće teme, kako bismo u svakom trenutku dobili statistički prebroj svih tih ljudi i na osnovu koga bi mogli da donosimo dalje odluke. Da. To je znači suština direktne demokratije, da evo MOBA to hoće prvo kod sebe da napravi, da vidimo šta vi stvarno mislite, i ovo je znači prvi korak. Da. Prvi korak, iza toga će ići sve složenije da bi mogli što bolje da zaštitimo, ali hoćemo sad da otvorimo tu povratnu spregu sa vama, znači vi možete da postavljate pitanja. Tako je. Odgovarate. Znači, sajt je prost, nalazi se na adresi infoportal.app. Tu će korisnici pronaći na početku registraciju putem Gmail naloga. To ćemo mi čega ti ćeš to prikazati kako ide, ja? To je prvi jedini uslov koji je potreban. Za razliku i pretim... Znači, ide na Gmail nalog? Tako je. Znači, potrebno imati Gmail adresu i to smo izabrali jer većina ljudi koji ima YouTube, verovatno ima i YouTube nalog, Gmail nalog, pošto je to vezano. I to je jedan jedini uslov. Za prethodne blockchain sisteme koje smo predstavili pre koju godinu je proces registracije bio malo komplikovaniji. Ovde je to jedan jedini uslov. Da. Znači, bukvalno vidjet ćete jedno dugme koje kada pritisnete dalje ulazite u sistem. Tu ćete također vidjeti dugme za postavljanje novih pitanja. Znači, u svakom trenutku svako može da postavi pitanje i da da ponuđene odgovore, kako bi svi mi ostali mogli da manje više sekund posle toga odgovorimo na ta pitanja. Tako da, na prilikom odgovaranja na pitanje ćemo na kraju vidjeti statistiku. Dobro. To je manje više u realnom vremenu, vrlo brza obrada podataka, gde ćemo vidjeti procentni udeo ovoga o čemu govorimo, odgovora svakog korisnika na dato pitanje. Reci mi, znači onda kad se postavi pitanje, daju se odgovori, to ostaje trajno tu da se vidi, jel? Jeste, da. Da. Za sve naše identitete, ajde to da kažem, su šifrovani. U suštini, najlakše razumeti, ne zna se ko je ko, zna sistem. I osim naše e-mail adrese, ne ostavljamo ni jedan jedini podatak. Da. Pa mi bi morali to, znači sad prvo da krenemo sa našim ljudima koji su sa nama, da prvo vidimo njihovo mišljenje. I onda kako ljudi, kako se širimo, da što taj sistem bude što otvoreniji u smislu povratne veze, ali da ipak imamo da ne ulaze neki da nam ne miniraju taj sistem, jel? Naravno, to je ovo što ste rekli na početku, u kasnijim fazama se ovo može vezati i razvezati sa Google naloga i prevezati, na primjer, na IMBG, na pasoš i ličnu kartu. Dobro. I na taj način ćemo omogućiti da, jer trenutno može bilo ko u svetu da uđe, kogod da ima Gmail nalog, to smo ostavili zbog naših ljudi u inostranstvu, jer dobro. I oni imaju, znači, upotreba interneta. U kasnijim iteracijama se to može vezati za unos lične karte, IMBG i pasoše, koji će sprečiti da dolazi baš bilo ko. Dobro. Tu prezentaciju ćemo napraviti, jer tako mi će ga da ljudi mogu da vide. Evo, meni je malo preveljko pokazao i to je bukvalno jednostavno da se uđe unutra. Šta predlažete? Mislim da mi sada da jedno pitanje postavimo da u ovoj emisiji i da onda, jel, da može, onda da se odgovara. Sada da kažem i to, pošto je to sajt, pitanje, može se pristupiti i preko telefona ili preko računara. Dakle, dobro, samo unosom adrese koju vidjet ćete u opisu ovog videa, a možemo i Branko sada da pokažemo ljudima sad naših telefona kako se to radi. Političari nam više ne trebaju. Političari su paraziti, oni uništavaju republiku i demokratiju. Novo društvo bez profesionalnih političara. Evo, znači ovde nam je ova lista, hoćete malo... Ne, ajde od početka. Evo, neće moći registraciju, ja sam ja već registrao. Aha, registrao se. Da. Znači, kad neko hoće da se, evo, malo pre kad sam ja teo da se registrujem, uđem na sajt... infoportal.app infoportal.app app. Dobro. Kad uđemo unutra, onda stavimo naš Gmail nalog. Tako je, to nam je jedan. Znači, Gmail nalog vaš, to sam uradio. Pa, posle Gmail naloga piše mi dole lozinka, password. Jeste, tako? To je lozinka vašeg Gmail naloga. Tu stavite i direktno se onda uđemo na...
na sistem gde ćete videti listu pitanja ili... Koja su već, to je testiranje, ili tako? Tako je, to je faza, postavljeno je par pitanja, u gornjem desnom uglu ćete ekrana videti novo pitanje. Dobro, u gornjem desnom uglu. Jest. Dobro. Koji kada pritisnete, evo možete, Branko, da pokažemo ljudima. Evo, pritisnemo i sada se tu pojavilo, čak ti sam ponovno, znači piše ovako, postavite pitanje. Tako je. E, sad ćemo tu postavite pitanje, da li ste, mogu da postavim pitanje? Naravno, izvolite, hoćete ja ili... Ajde ti, ajde ti, znači, ajde kako da formulišemo, da li ste, da li podržavate zabranu kopanja, podržavate zabranu kopanja litijuma u Srbiji, ćemo tako. Šta bi da damo kao, možemo do pet ponuđenih odgovora da damo, dva su obavezna. Znači kako? Šta bi kao finalno pitanje bilo, znači da li podržavate zabranu kopanja, odgovor da, ne, možda sad, šta mislite da stavimo? Da. Evo samo ovako, zabranu, da li podržavate zabranu, je li tako? Da. Ok, stavit ćemo ovde znak pitanja. Šta da ponudimo kao? Da. Da. Dobro. Dva, ne. Tri, ne znam. Zanimljiv odgovor. Znači, četiri, ne interesuje me. I to je ne interesuje. Ili možda ljudi još nisu dovoljno obavešteni. Da, nisam obavešten. Eto, ajde vidimo. Evo, ajde probamo sa time. Znači, vrlo jednostavno. Odete na ovaj portal, onda stavite lozinku, uđete unutra, kliknete gore desno, već se nalazi. Na kraju imamo pošalji dugme. Pošalji. Ovo pošaljemo. To se pošalje. Dobit ćemo poruku da je pitanje uspešno postavljeno. To nam je znak da možemo da se vratimo na početnu stranu i da vidimo pitanje, konkretno će biti ovde na dnu liste. Jeste. Koje kada pritisnemo i učitaju se, dobit ćemo ove ponuđene odgovore koje smo malo pre mi ponudili svim ljudima. Daj, čekaj, odmah da glasam. Evo, izvolite. Znači, šta smo rekli? Da. Da se zabrani. Da. Evo ga, ja sam... Evo, ćemo to. I pošalji odgovor. Pošalji odgovor. Nu. I za koji sekund ćemo dobiti i statistiku. Evo. Trenutno, evo, Branko, možete se uveriti... Jedan odgovor, je li tako, na pitanje? Da, znači čekaj, i svako od naših ljudi koji budu glasali, odmah mu se pokaže. Tako je. Dva, tri, sto, koliko nas bude glasali. Ovaj ovde, ovo se sada gledamo. Dobro, to će... I imat ćemo na dnu ukupan broj odgovora koji uopšte, ne mora uvek da bude svako ko je registrovao da će da odgovori na nekako. Ne, pa naravno, nego ko je glasao. Tako je. Pa ćemo da imamo kako će glasati. Tako je. Ajde da pođemo, znači na ovaj način ćemo sada krenuti, zahvaljujući Veljku, to je prvi, sad smo mi bebe. Ovo puzimo i sad smo bebe, nemojte, imamo cuclu onako ustima i sad mi da vidimo, evo, početno, kako će to da ide, vi, znači, uđite, pokazat će se sve ovo kako i ajmo da vidimo samo šta vi mislite o tome i da to raširimo, vrlo lako je, jednostavno i na taj način hoćemo da čitavu mobu pretvorimo na da bude neposredna veza između jednih i drugih da bi znali šta ljudi misle. Tako je. Kao što kažete, bebe, ovo se dalje može širiti, postoji planovi konkretno u malo dizajnerskom smislu, a razgovarali smo malo pre emisije, to se može proširiti na videe i na komentare, svašta tu može da se ubaci, ali idemo korak po korak. Dobro. Da li ima još nešto veliko za ovo? Manje više, to je to, baš smo se trudili da sistem bude jednostavan, da ima to samo par stvari koje uopšte mogu da se urade, da bi bilo jednostavno. Dobro. Poslanici nam više ne trebaju. Posrednici između nas, građana, i izvršne vlasti nam ne trebaju. Sami ćemo odlučivati i sami ćemo menjati izvršnu vlast koja ne brani interese građana. Sljedeći korak je da se razvijamo. Potreba je pomoć Veljku i dosta vas ste nam pisali, evo kako možete da umrežite se sa Veljkom i hoćemo da dođemo do tog moćnog softvera. Na ovakav način nema izbora svaka 4 godine prevaranata, političkih stranaka i ostali, nego izbori mogu da budu svakog dana.
Po neposredno ili po potrebi? Po potrebi. Znači izbori i kada napravimo tako jedan moćan softver na blockchain tehnologiji, onda ćemo mi imati mogućnost da se izjašnjavaju građani, to je ta suverena neposredna demokratija gde je svaki građanin suveren i kaže sad ide se na budžet, budžet se objašnjava, ako većina građana izglasa to je to, a onda posle toga ćemo softverom onemogućiti bilo krađe, bilo ko da može da pomera pare bez te odluke. Tako je. Znači odluka građana je suverena i ti ne možeš sada da izmišljaš da tebi sad treba za neki put 2 miliona, 5 miliona evra i sve ono što se Dragan Radović što je dokazao pljačkama budžeta. Znači izbori su kad god mi to hoćemo, napravit ćemo to i model, objašnjavat ćemo drugi put. Velika skupština je svi punoletni građani koji se nalaze u aplikaciji Digitalna država Srbija, to je velika skupština, gde se nalazi koliko 5,5 miliona u Srbiji, neka napolje ima neke 9 miliona, ajde moj neki zaštitni broj je 9 miliona glasova unutra i mi ćemo onda znati šta zaista građani misle. I na toj osnovi ćemo znači graditi model da ne može da se krade i da nema korupcije. I osim toga, naravno, baš tako da baš svako ima mogućnost da pokrene neku akciju. Jeste. Da možda i nema potrebe više za partijama i strankama, nego za udruženjima ljudi koji hoće nešto da sprovedu. Znači, i to je šta je važno, napravit ćemo, vidjet ćemo ovo sve u povoju. Jedna od ideja je znači da napravimo da bi se došlo na veliku skupštinu tog velikog glasanja, gde svi glasaju bez obzira gde žive u zemlji rasejanju. Znači mora da se dobije neki kvalifikovani broj glasova, da ne bude budalaština sada velika skupština, treba da ide na velika glasanja. I kaže se, ako skupite ne znam 20-30 hiljada glasova ide na veliku skupštinu. Znači čim ne znam, broj će se odrediti 20-30 hiljada ljudi, ako traži da se o tome ponovo izjašnjava, onda će ići na ponovo glasanje. Kako to ništa ne košta, kako ne odnosi vreme, onda će, ali dajte nam sada i prostora i vaše ideje kako će to sve da izgleda. Uglavnom, mi smo nastavili sad ono što smo pre sad je koliko 6 godina krenuli i to je jedan model koji jednostavno razbija lažnu predstavničku demokratiju koja je dovela do totalitarizma. Jer vladavina njegova je totalitarizam. Uzurpatora. Taj predstavnički sistem je to stvorio, ćemo to da razbijemo. Ja mislim da je tehnički gotov. Tehnički gotov. Tako da, tehnika ga je pojela. Evo, zahvaljujem ti se. Evo, napravili smo tu jedno puzeći korak prvi, dok prohodamo, ali ima još vas koji ste zainteresovani da pomognemo, spojit ćemo se sa Veljkom, svako nam je dobro došao, hoćemo da napravimo moćan sutra softver koji je aplikaciju koja može da bude za čitavu državu, da se 10-12 miliona ljudi nalazi unutra i da onda pokažemo da to apsolutno može da funkcioniše i da nema mogućnosti nikakvog probijanja. Tako je, zlobot, onda moramo prećemo na blockchain. Tako je. Znači ovo je sve uigravanje s osnovnim ciljem da se pređe na blockchain tehnologiju kako bismo na taj način omogućili da u MOBI bude direktna demokratija, poslije ćemo to samo prenesemo na čitavu državu. Puno ti hvala. Molim lepo. Gledajte TV MOBA. To je jedini kanal koji nudi jednu novu političku ideju i ulogujte se i glasajte.